Sviđa mi se tablet. Znam šta da radim sa njim. Sviđa mi se poklon, učiću i igraću se s njim. Ovo je tablet i učiću, igraću se. Imam još jedan kući. Imam jedan beli kuć. Znam da ih koristim. Srećna sam što sam dobila tablet. Sa njim ću i da učim i da se igram. Ja sam mnogo srećna što sam dobila tablet i meni se sviđa kao za učenje i da igram igrice.